Moja bašta je moj ekosistem. Trudim se da gajim vrste koje su međusobno povezane i koje kao u pravim prirodnim ekosistemima zavise jedne od drugih, preko lanaca prehrane i razmene energije i materije. Ali ni oni koji nemaju baštu, pa čak ni terasu, ne moraju da odustanu od baštovanstva. Za njih je rešenje terarijum. Terarijumi su u stvari male bašte. Zemlja i biljke smeštaju se u zatvorene staklene posude u kojima se stvara samoodrživi ekosistem. Voda ispari pa se kondenzuje na zidovima posude, zatim iz njih sliva i ponovo vlaži zemlju. Sve materije konstantno kruže i tako omogućavaju da ovaj mali svet opstane. Pored staklene posude sa poklopcem, obavezni su i kamenčići za drenažu, ali važno je obratiti pažnju i na zemlju. Potrebno je da se ima supstrat koji je adekvatan, koji nije puno težak, da nema puno gline, koji je onako malo i rastresit i onako mekan neki supstrat. Mogu da se dodaju neki delovi koji su dekoracija, kao što je, ne znam, kamenje, sitni kamenčići, mahovina, šta god da vi vidite kao neki vid dekoracije. Biljke koje mogu da se gaje u zatvorenim ekosistemima su biljke koje dolaze iz tropskih predela, gde je nivo vlage jako visok i zbog tog zatvorenog tipa one imaju tu visoku količinu vazdušne vlage i zemljišne vlage. Isto je jako važno da mi zapravo ne držimo to na direktnom suncu. Nešto gde je neki hlad i gde nema puno tog intenzivnog sunca, a opet ne smije da budu ni u mraku. Tako da neki optimalna, neka indirektna svetlost bi bila super za njih. Može da dođe do toga da količina vlage bude prevelika. Kada se to pojavi, zamućenost stakla je jako velika i važno je da se onda terarijum otvori. Ostavi se nekoliko sati, to može da bude 2-3 sata, može da bude ceo dan, neće ništa biljkama biti, da višak vlage izađe i nakon toga terarijum može ponovo se zatvori da se pusti ponovo cirkulacija vode sama. Ovaj tip vlage koji sad vidimo na ovom terarijumu je potpuno u redu. Nakon nekog vremena malo češćeg otvaranja terarijuma zapravo treba se doda nova količina vode kad dođe do nekog isušivanja zemljišta i to da bi biljke ponovo mogle da rastu. Za stvaranje bašte u staklu nije potrebno mnogo vremena, a ni negovanje tih biljaka ne zahteva veliki trud. Bitno je da su to biljke koje vole vlagu i toplotu, koje sporo rastu sa sitnim listovima i malim korenovim sistemom. Ipak, nisu sve biljke za zatvoreni terarijum. Vazdušne biljke ne mogu da budu u zatvorenim terarijumima, mogu da budu u otvorenim terarijumima, gde se opet pravi nešto poput substrata koji je kao pesak, na primjer, ili da ne bude čak ni to, nego da bude samo čisto kamenčići, jer se to ne zaliva. One se prosto sa svojih nekih stalaka i nečega skidaju, prskaju, orošavaju, kupaju, već koji sistem mi izaberemo, jer one ne bi opstale u nečem što je konstantna vlaga. Poreklo biljaka je jako važno kada određujemo kako ćemo gajiti neku biljku. Bilo da se odlučite za zatvoreni ili otvoreni terarijum, kada odete na putovanje ne morate tražiti od komšije da vam zaliva biljke, jer se zalivaju na 3 do 4 nedelje.